dan, dobrodošli u Gastronomski vodič. Nalazimo se u restoranu Alaska Barka i ovaj put za vas kuvar Vladimir Bajić pravit će jedan ljuti meni. Vlado, dobar dan, o čemu se radi? Dobar dan, danas pripremamo piletinu sa čilijem, to jest čili sos samo koristimo u ovom slučaju. Šta nam je potrebno? Potrebno nam je piletina, fileti marinirane babove paprike, kiseli krastavci, paradajz, šampinjoni i pirinač kao prilog. Tu su nam još i sok od paradajza, maslinovo ulje i začin. Dobro. Možemo da krenemo. Počet ćemo sa pripremom. Da se tiganj ugreje. Jedan onako filetić lepi piletine ćemo da isječemo na tanke režnjeve. Koliko gosti Alaske Barke vole ljuta jela? Pa, znate kako, kod nas nema pravila uopšte što za čili piletinu, što za bilo koje drugo jelo. Sve zavisi kao kada. Nekad se neočekivano puno prodaje čili piletina, nekad ne. Ali sve zavisi ko kako voli. Mi smo specifični po roštilju i specijalitetima od ribe. Pa ljudi većinom dolaze iz navike da jedu ta jela koja vole. Tako da nije im za zameriti. Ali dosta njih se i usudi da proba ko voli onako malo egzotičnije ljuće da pojede. Evo sad ćete vidjeti kako se pravi, pa ćete možda poželeti da dođete da probate i sami. Seckamo šampinjone. Da. S tim što ova čili piletina nije toliko ljuta, koristimo više kao bazu sam paradajz sos. Ne želimo da preterujemo, da se gostima ne bi svidelo. Tako da, a po potrebi možete da dobijete i... Ljući ukus. Pa da, čili sos sa strane, pa začinite po ukusu. Malo da opazimo piletinu. Tanko smo isekli, tako da ne treba je dugo vremena. Sad ćemo da ubacimo šampinjone. Stavit ćemo na laganiju vatru. Zatim idu kiseli krastavci. Njih isto sečemo na tanki želijen. Ovo će nam biti sasvim dovoljno. Dodajemo u tiganj. Zatim filet babove paprike marinirane. Nju isto seckamo tanko. I to sve isto dodajemo u tiganj. Tu je i paradajz. Jedan paradajz, da. Njega možemo i na malo krupnije kockice, zašto se on svakako raspadne od kuvanja. Da liči na pelat. Da liči malo na pelat, tako je. I paradajz. I sve to polako. Dodat ćemo malo još maslinovog ulja. Začini. Soli. Malo bibera. Eto kako to profesionalci rade bez varjače. Jednostavno, da ga promešamo. Treba malo prakse za to, ali nije ni toliko komplikovano. I meni se dešavalo dok sam ovo učio da svugde oko šporeta budu namirnice, ali sve to dođe na svoje jednog dana. Znači ovo malo ćemo da prodinstamo i nalićemo sa
sa sokom od paradajza. Pretpostavljam da će pirinač onda ići kao prilog. Pirinač ide kao prilog na sredinu tanjira, ovo ćemo da serviramo oko tanjira. Dodat ćemo malo pečenog lista. I čili sos od ljutih čili papričica. Nećemo preterivati, to je sasvim dovoljno. I dodat ćemo paradajz sos. Ovo je isto jedno jednostavno jelo koje se brzo priprema. Ako imate sve spremne sastojke, ne treba vam puno vremena. Prednosti kod kuvanja u restoranima je ta što se priprema radi već unapred i samo završavanje jela ne sme da bude duže od 15 minuta. Sem ako nisu neka Komplikovanije jela u pitanju. komplikovanija jela ili jela koje zahtevaju dužu termičku obradu, recimo biftek. Ako se peče da nije krvav, njemu treba nekih 18 do 20 minuta, sve zavisi od oblika veličine bifteka kako ga formirate. Evo ovo neka ukuvala sad ovako. Odgledat ćemo pirinač. Pirinač je prethodno skuvan u vodi sa povrćem, sa graškom i šargaretom. Njega ćemo samo malo na maslinovom ulju da podgrejemo i dopržimo. Vidite kako se ovo lepo prčka. Čim ispari višak tečnosti i dobije onako gušću masu, ono je spremno za serviranje. Sad ćemo staviti pirinač. Prebacit ćemo na laganiju vatru. Pirinač ne bude bio gotov. Pirinač se polako podgreva, malo ćemo ga začiniti sa solju i biberom. Malo pečenog lista. Pomešamo i možemo da pripremimo tanjir za serviranje. Dekoracija našeg restorana Aceto Balsamico redukcija. Pirinač je već gotov. Uzet ćemo jednu ovako malu činjenicu koja će nam poslužiti kao forma, mada možemo i slobodnom kašikom da stavimo samo na tanjir, ali ovo je jedan od načina kako mi serviramo pirinač. Popunite činjenicu i slobodno istresate na sredinu tanjira. Malo ćemo posuti pečenim listom i serviramo čili piletinu. Pa super izgleda. Super izgleda, Moram samo priznati. serviranje, ali verovatno i ukus, a to ćete vidjeti kasnije. Dobro. Čili piletina, restoran Alaska Barka, prijatno. Način na koji je ovo jelo servirano, moram priznati, me malo podsjeća na vulkan, a negde i simbolično, jer je jedno od onih ljutih jela koje spremate u Alaskoj Barci. Tako je, malo podsjeća na vulkan. Ljutina čili sosa, vulkan vrelina. Vatra. Zagrejamo se posle ove ljutine od čilija. Vidjeli ste kako se priprema naša čili piletina. Restoran Alaska Barka. Možete da dođete, a možete i da probate sami, naravno, i da zaljutite po vašem ukusu. U svakom slučaju, prijetno. Prijatno.